Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ugostio je danas u predsedništvu Patrijarha Srpskog Porfirija i Episkope Srpske pravoslavne crkve. On je rekao da zbog položaja na kom je bolje nego ikad vidi da se Srbija nalazi u težoj situaciji nego pre šest meseci i da su se zbiljno gradonosni oblaci nadvili nad Srbijom. Vučić je naglasio da je izjavom Putina o izjednačavanju Ukrajine i Kosova i Metohije Zapad ubrzao proces oko Kosova i Metohije kako bi izbili taj argument ruskom predsedniku iz ruku. Razgovarao sam sa mnogim državnicima i svi najavljuju još težu situaciju u svetu nego pre Drugog svetskog rata. Pritisci će biti sve žešći, posebno kad je Putin rekao kako temelji svoju operaciju u Ukrajini. Rekao je Vučić i dodao da su lideri Zapada to iskoristili za jači pritisak. Ja ovo u životu nisam video, niti sanjao da ću doživeti. Nikada nisam video ovakav pritisak. Suočavamo se sa histerijom i sa time da niko nikoga ne želi da čuje, a kamoli da sasluša. Neviđena histerija, diplomatija više ne postoji, istakao je Vučić. Premijerka Ana Brnabić poručila je danas u Skoplju, gde boravi u jednodnevnoj radnoj poseti, da će Srbija i u ovim kriznim vremenima u svetu i Evropi i dalje biti pouzdan partner Severne Makedonije na koga mogu i najviše da računaju. Istakla je da je Srbija to pokazala i tokom COVID krize, kao i da je Severna Makedonija jedan od najbližih i najboljih političkih i ekonomskih partnera Srbiji. Podsjetila je da su dve zemlje zajedno i u inicijativi Otvoreni Balkan, koja ima za cilj da podigne konkurentnost naših ekonomija i životni standard građana, ali i da implementira četiri osnovne slobode u Evropi, a to su sloboda kretanja ljudi, robe, kapitala i usluga, dok se svi, kako je rekla, ne učlanimo i ne postanemo punopravni članovi Evropske unije. Aplikacija Kosova za članstvo u Savetu Evrope neće biti tema dnevnog reda sednice Komiteta ministara koja će biti održana u petak 20. maja u Torinu i kojom će predsedavati italijanski ministar spoljnih poslova Luigi Di Maio, rekla je za danas Elvira Kovač, potpredsednica Parlamentarne skupštine Saveta Evrope i poslanica Saveza vojvođanskih Mađara. Ona nije mogla da precizira kada će se zahtev Kosova naći na dnevnom redu, ali je napomenula da bi čitav tok apliciranja Kosova za članstvo u Savetu Evrope trebalo da odredi Komitet ministara. Kako je istakla, čitava procedura oko zahteva Kosova za Savet Evrope mogla bi da potraje. Posle odluke Komiteta ministara, ukoliko donesu pozitivno mišljenje o aplikaciji Kosova, daće preporuku i Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope, a finalna odluka biće ponovo vraćena Komitetu ministara. U oba slučaja potrebna je dvotrećinska većina. U ovom trenutku nije zahvalno prognozirati šta će se dogoditi, rekla je Kovač. Predsednica Kosova Vjosa Osmani zatražila je podršku Crne Gore za prijem Kosova u Savet Evrope na sastanku sa crnogorskim predsednikom Milom Đukanovićem. Iznad svega, Kosovo i Crna Gora dele zajedničku i jasnu viziju naše evroatlantske budućnosti. Zato sam sa predsednikom Đukanovićem dogovorila da produbimo saradnju kako bismo Kosovu obezbedili konsolidaciju. Zatražila sam podršku Crne Gore u učlanjenju Saveta Evrope i drugim organizacijama, izjavila je Osmani na konferenciji za novinare. Ona je dodala da kosovski narod ceni doprinos Mila Đukanovića po pitanju priznanja kosovske nezavisnosti i njegovu posvećenost zajedničkom radu u borbi protiv zlonamernih uticaja u regionu. Đukanović je po dolasku u Prištinu zahvalio predsednici Osmani na srdačnom dočeku i poručio da Crna Gora nastavlja da izgrađuje i jača odnose saradnje i poverenja na temeljima najviših vrednosti politike dobrosusedstva i istinske posvećenosti zajedničkoj viziji evropske i evroatlantske budućnosti. Sudsko veće Specijalnog suda u Hagu izreklo je prvostepene presude u predmetu protiv bivših lidera Udruženja veterana OVK, Hisnija Gucatija i Nasima Haradinaja, prema kojima su obojica osuđeni na po 4,5 godine zatvora i novčane kazne u iznosu od po 100 evra. Izričući presudu, pretresni panel je naglasio da je ovo predmet o pravilnom radu pravosuđa, integritetu i bezbednosti postupka i bezbednosti, dobrobiti i pravu na život bez straha za stotine lica koja su se odlučila da ispune svoju građansku dužnost i svedoče. Zaštita svedoka od zastrašivanja i nepravde ugrađena je u same temelje sistema krivičnog pravosuđa, kako domaćeg, tako i međunarodnog, stoji u saopštenju Specijalnog suda.
poslednje 24 sata predala su se 694 ukrajinska vojnika koji su bili skriveni u čeličani Azovstalj, saopštio je portparol Ministarstva odbrane Rusije Igor Konašenkov. U Mariupolju ekstremisti nacionalističke jedinice Azov i ukrajinski vojnici blokirani u fabrici Azovstalj nastavili su da se predaju. Tokom proteklog dana predala su se 694 militanta, uključujući 29 ranjenih, rekao je Konašenkov. Precizirao je da se od ponedeljka 16. maja predalo ukupno 959 ukrajinskih boraca, ranjenih je 80, a 51 vojnik je smešten u Novoazovsku bolnicu. Švedska i Finska zvanično su podnele zahtev za pridruživanje NATO paktu. Generalni sekretar alijanse Jens Stoltenberg pozdravio je zahtev tih zemalja. Vi ste naši najbliži partneri, rekao je Stoltenberg novinarima nakon što je dobio pisma ambasadora. Dan pred nama biće najhladniji ove sedmice, popodne razvedravanje, ujutru od 12 do 17, a najviša dnevna temperatura do 22 stepena.